Brate, ko je ovaj peder? Jesi bre, core? Brate, naću se samo tako. I on me zna, ja njega ne znam. Brate, moj sinu, brate. Ko je ovaj? Ko je ovaj peder? I on me zna, ja njega ne znam. Daj odjebi, bre, čoveče. Šta daj odjebi, evo? Znaš me, znam te. I svi oni tebe znaju. Znaš ti nekog od njih? Nenade! Ubili su me, šta da radim sad? Ćao ljudi. Evo mene opet. Ne mogu da snimam nešto, nisam raspoložen za snimanje. Evo ovako. Ovo nije epizoda 2 i nema nijednog specijalnog gosta ni levo, ni desno, nego ovo je jedan mali dis ili kako god nazovite u 3 kurca za Tebrak Stories, pošto su snimili neki klip, nešto mi pričaju o ČML, ZBB, AZM, ČKL i tako to, ja to čovječe ništa ne zovem. Kažu njihova je zadnja nešto... Evo, sad ću da vam pustim, pošto su mi ljudi pitali, mislim, deca debili su mi pitali šta je ovo. Šta je ovo? Evo, gledaj sad. Vidiš, ja moj piercing mogu da skinem. Ja i dalje ostanem Shone, brate. A ti to koliko si glup, ti to ne možeš da skineš sa sebi jer si glup, to ti je urođeno. To ti je keva urodila, brate, genetski, onako, u mozak ti se stavila, brate. Evo, pogledajte moje, samo malo. Kaži, brate, nisam gledao klip o onim likovima. Čekaj, stani, nemoj se smiješ. Nisam, brate, gledao klip o onim likovima. Zašto mutavi priča kada ne zna da govori? Zašto? Ne znam. Znači, dobio sam jedno 500 milijardi 200.472 žsm poruka u kojim su mi rekli da sam kralj, legenda, car, ne znam ni ja šta sve i da se manim ovih deca ovde, deca, kako god sve jedno zabole šta sam rekao, da ih se manem, da ne snimam klip o njima, da ne pričam više o njima jer su bili retardi, da nemam potrebe da snimam više o njima, ali ne mogu, ali ne može. Ponekad je stvarno jako dobar abortus. Nekada je stvarno abortus sine majka. Evo, za ovakve ljude je abortus, znači, tvoj keva bolje da radi abortus, da je prosila negde za 4000 koliko već abortus i da je uradila sa tobom, ili da je ćale, brate, pucu u krivetac kad se rodio od sreće. Znači, idemo dalje, gledajte klip. Smederske banke, ona dvojica. Znaš, brate, ali vidio sam jedan mali deo, ono kad ti, brate, pita, je ti ovo keva načinila ovdje, a? Ti keva načinila? Je ti ovo keva načinila? Ne, brate, nije mi to keva načinila. Bio sam u piercing studiju, ne, to jest lažem. Bio sam u piercing studiju, ne, to jest lažem, šalim se. Bio sam u piercing studiju i to se radi sa igom, objasnio sam u prethodnih 2-3 klipa, nemam pojma, šta je piercing. To se radi u piercing studiju, znaš, dođeš tamo, kažeš dobar dan, uzmiš ovako legnatno solitko, i ono zaokliva i probuši ti, vrat, kapiraš, i imaš piercing. Vi ste klinci maloumna deca, ti kad bi pitao kevu da staviš piercing, tebi bi keva odrobijala, mislim da bi te vezala za radijator, te neću ni da pričam o tome. Ovo je jako kratak klip, želim da kažem da su ova deca toliko mentoli i da ću snimati nešto drugi put, sad stvarno nisam raspoložen za snimanje. Početak klipa ste vidjeli, znači pokido je, moj bako to počeo da igra kantar, da, rekao sam mi da ću da je naučim i naučio sam je, šalim se bilo tamo klipa. Šta još mogu da kažem, pozdrav za sve one koji me gledaju, ne mogu više da ih nabrajam, stvarno ih ima mnogo,
I sve te ljude gotivim, i oni koji me napušavaju, i koji gledaju moj klip, i koji ne gledaju, ma sve, za sve pozdrav, živo. Opet živo, mori. Šalim se. Šta ja mogu kažem za ovu decu ovde? Šta, ne razumem? Šta imaš neki kulic ovde, da nemaš možda nešto ovde, da nemaš možda nešto dole, ja? Dole. Ima u dupe, to 100%. I tu, 100% sine. Ajmo dalje. Jebote, jebu me blic, ne vidi. Šta, ja ne znam šta njima da kažem, pošto to je njihova glupoća, koliko su oni glupi u pičku materinu su glupi, ne može da se objasni. Zgotivio sam se s mnogim likovima na fejsu koji su madovali, dobio sam jedno 300, 400, 500 možda zahtjeva za frijenda i ostalih sranja. I svi su rekli da sam kralj, baba mi je carica, da, videli ste u prošlom klipu ovde, naredni klip Shone4 epizoda 2 radim uskoro, tu su neke već pripreme pale, samo što ne mogu da navatam lika da snimim klip sa njim, pošto čovjek je u puno obavezima, mora da drinkuje pivo. Veliki pozdrav za sve, o klincima, evo sad danas obećavam, više neću snimati nikakav klip, neću ih više spominjati uopšte, ostavit ću vam njihov link dole, pa pogledajte brate njihov klip, čisto da im nabijete malo gledanost, pošto imaju 78 milijardi hiljada godina večnosti, trilings i tih sranja. Bolje da ste prdnuli pa da ste obrisali ovaj klip momentalno pre nego što dođu moji fanovi da vas pokidaju ovde ko bezobraznu decu. I da kažem to za Sremsku Palanku, ceo pozdrav za Sremsku Palanku, ili dakle već pozdrav za sve njih. Doći ću tamo da izblejim, pošto vidim da su me cijela Sremska Palanka zgotivila. Doći tamo da dam neki autogram, ono na sise, vrati, ti fazoni. Ajde, vidimo se, uživajte, volim vas i ljubio se, Shone. Pozdrav.